Od sad samo čuti, vidite da sam se povukla. Samo se ti boriš za svoju ljubav. Ne daj Marka, Marko će nikome. Nikada. Idemo dalje. Pitanje za Cvetu. E, dobro, onda nećemo, preskočit ćemo. Dobro, dobro. Pitanje za Sanju i za Marka. Šta vas koči, nemojte da mi gledate, ne mogu da od vas. Šta vas koči da priznate emocije? Evo sad je Sanja rekla, ne žurimo nigde. Čekajte, ljudi. Ne žurimo nigde, lepo nam je da se družimo, lepo nam je da jedemo zajedno. Kako se zove, tu smo, ne možemo da pobegnemo jednog od drugog. Ja neću žurim, hoću da vidim što je ona rekla, da vidim. Tiše! Da li će nešto možda da mi zasmeta kod nje. Za sad mi se sve apsolutno sviđa kod nje, i ponašanje. I Majo, njena priča. Sačekaj, Majo. I sve ostalo, tako da eto, to je toliko od mene. Da što ti kažeš? A meni se uvek neko sviđa, evo ovaj put mi se sviđa Marko, Milane. Mene to sviđanje može drži 7 dana, može 10, može mjesec dana, neću nigde žurim. Ako stvarno počnem da osjećam neke emocije, ja ću učiniti neki korak dalje. Za sada mislim da je ovo stvarno dovoljno. Ozbiljno. Znači... Jer mi je promenjivo. Nekad ne mogu da podnesem ni sebe, a kamoli još nekog pored sebe. Ne lažem. Da, ali nema potrebe da žurim i da... Nemoga shvatiti da se Duba planira kao... Pa ne planira, Miđo! Planira se ljetovanje, planira se školovanje, planira se... Miđo, ali idu spontano. Žetva, sjeta, to se planira. Duba se nisu pogodi. Fake. I se pogodi, pa, se događa. Dobro! I ne dogo. Ko peja Mile Kitić? Bojavić. A Bojavić? Mislim da se Duba pogodi, Marko.